Da li je to slučaj ili nešto više, tek svaki put se sretnemo na nekoj podgrejanoj vodi? Da će Bog da je to dobar predznak. Gde smo sada? Pa trenutno se nalazimo na lokaciji Sava, topla voda, elektrana, znači blizu Uljarice. Da kažemo, jedno od najpopularnijih destinacija na ovom delu terena Save. Idealno za lov skoro svih vrsta rečnih riba, ali najviše se baziraju ribolovci koji pecaju belu ribu na popularnu, tako reći, džak ili ti kesu na plovak, kako i sa fiderima. Malo je teže sa fiderima pecati u nekom periodu kada je voda, kao što vidite, ovakva, naravno i za plov karoške, zato što ima dosta kamena, pa nam je ovo, recimo, jedina opcija na ovom silazu gde možemo računati da ostvarimo neki ulov. Koliko ćeš pripremiti hrane za danas? U principu jedna ova kesa hrane od kilogram i po i 3-4 čepa tečnog aditiva, zavisi po volji i želji ribolovca. Ja lično koristim ovaj, koji mi se pokazao kao lovan, je sasvim dovoljno da se otpeca nekoliko sati kvalitetno. E sada, pošto su tu kolege, doći će još Steva. Znači, ubacit ćemo još jedan, kao što sam pomenuo, Feeder Extreme. On je kao baza za skoro sve vrste tih riba, tako da je možemo koristiti u svim situacijama. A pravac biramo sa aromom, znači lično za skobalja i mrenu neizostavan je sir i beli luk. Jesu te dve arome stalne ili zimske? Pa recimo da je sir i beli luk nešto što je najviše zastupljeno u zimskom periodu, jer je jako prodoran i dobro se ponaša u hladnim vodama. Dobro se prostire i riba lako dođe na željenu aromu, željeni trag te hrane. Evo, recimo, to je recimo mešavina te dve hrane. Granulacija je sasvim korektna. Miris još više. Znači, možemo je pokvasiti. Možemo koristiti i savsku vodu, što je sasvim u redu. Znači, u vodu možemo staviti tečni aditiv po želji, znači u principu ne valja preterivati, jer aditiv može da daje kontraefekat, znači hrani može postati odbojna, ljuta, gorka i tako dalje, što isto može prouzrokovati da nemamo udarca, da nam je riba tu. Znači, nekih 2, 3 do 4 čepa zavisnosti od količine hrane je sasvim dovoljno za neko pecanje, recimo, celog dana. Jako je bitno da se aditiv dodaje u vodu, a ne u suvu hranu. Znači, dodati ga u vodu, da li posebno odvojenu, pa onda ubačenu u hranu ili uraditi ovako nešto. E sad, problem je, naravno, da se hrana ne prekvasi. Ajde da kažemo da po nekom dugogodišnjem iskustvu, ja već znam koliko je potrebno, pa to radim na licu mesta, ali ako neko nije siguran, može posebno napraviti mešavinu vode i aditiva i onda postepeno dodavati u hranu i praviti željenu gustinu, suvoću, kako već to hoćemo da nazovemo. To bi bio neki školski način, a ovo je iskustveni. Jeste, samim tim. Mislim da u ovom slučaju sejanje hrane nije toliko bitno. Čak šta više, može se desiti da upravo ove grumuljice koje su tu uvedu krupniju ribu. Jer znamo, pecamo na tehniku feeder. Znači, pristupamo to metodom punjenja hranilice tako da hranu stisnemo. Neka nam je čak šta više i poželjno da bude malo, da kažemo, dekavija, jer će sa sigurnošću držati crve u hranilici, koji su neizostavni u zimskom pecanju, skobalja i mrene i plotice, znači držati ih do dna, jer ako je suviše suva hrana,
ili vazdušasta mnogo prosejana, može se desiti da se otvori u pola sloja ili kako dodirne kontakt, kako napravi kontakt sa vodom i tako crvi ispadnu iz hranilice i ribu sklonimo sa našeg mesta prihrane. Praktično ovo je jedna modifikovana varijanta, ovo nije sada takmičenje, ovo je sada rekreativni ribolov i prilagođavaš se tome. Tako je, znači ništa što kažu ne izmišljamo toplu vodu na toploj vodi, nego se baziramo da to bude što prostije da i takozvani rekreativci, slobodni ribolovci, sve naše kolege mogu doći do većeg ulova. Samim tim ostvariti veću želju i volju po ovoj hladnoći da izlaze na vodu. A sad ćemo pristupiti nekom, da kažemo, prilagođavanju ovog mesta, da to sebi napravimo da nam bude zgoda. I možemo reći, usput da je to nekada bila privilegija takmičara samo da imaju veliku količinu hrane, veliku količinu mamaca, u ovom slučaju crva. Sada je to drugačije, sve je dostupno, hrane više nisu skupe što se tiče rekreativnog ribolova. Crvi imaju i u domaćoj proizvodnji, znači ne, više se ne uvoze toliko iz Mađarske, Italije i tako dalje. Sve je dostupnije, sve je, da kažemo, jeftinije, samo još te ribe da je malo više i bilo bi izvanredno. Evo, recimo, prilagođavam sebi da mi bude, što se kaže, na ruku. To je ta opcija. Znači, rezervna, nešto od opreme tu. Hranilice koje sam za danas pripremio otprilike su od 10 do 50 grama, u zavisnosti na kom mjestu smo izašli da pecamo. Znači, imamo open end, takozvane hranilice, koje se otvaraju u neposrednom kontaktu sa dnom. I imamo kavezne, takozvane cage, koje se može se desiti da ostave nekada i mali trag dok ne siđu na dno, što nekada nije loše, jer voda onda to nosi te supstance, te čestice i crviće tokom i samim tim pravi trag i privlači ribu. Sad zavisi za koju se opciju odlučimo. Nekad može se desiti da se pogreši, nekad ta igra, to nadmudrivanje sa ribom može da donese veliki rezultat, što često ume da uradi moj druga kolega Stevica Babić, koji je majstor za čačkanje, za ispitivanje, i često to i daje lep rezultat. Ovo je nešto mekši štap, paraboličan, 1,5 je vrh, znači da može da se izvadi riba sa što manje spadanja, a opet da imamo pravovremenu i oštru kontru koja je jako bitna kada se peca skobalje. Zna se da njegov udarac traje bukvalno par sekundi. Ako nemamo oštru i brzovremenu kontru, imat ćemo omašaje. Znači, ako ovo je samo u slučaju da imamo neke malo starije crve od ranije, ako nam stoje, ako ne, iste koje pecamo možemo koristiti za punjene hranilice. To je opcija, recimo, za udicu i opcija za hranilicu. U ovom slučaju ja sam se odlučio da pecam sa udicom 16 proizvođača Sensas. Model je, naravno, koji ja obožavam, a i jedna od najprodavanijih udica u svetu, model 3405, serija takozvana Black Nickel. Znači, udica koja je jako dugo oštra, dobro drži ribu, ne tupi se tako brzo i odnos kvalitet cena je sasvim pristupačan, s obzirom da po 20 udica imamo u jednoj kešici. Pecamo, znači, u limanu, samim tim vrti voda i malo je teže pokupiti višak najlona. Ali to ne valja raditi često, jer se onda hranilica otvori ranije, a mi dok zatežemo i dok nameštamo hranilicu u pravi položaj, pomeramo sa mesta hranjenja. Znači, samo malo ga dotegnuti i to je to.
Najveći problem je to takozvana, koju ribolovci dobro znaju, takozvana snežna voda. Jer znamo da riba reaguje mnogo više tih receptora ima na jedan stepen nego čovek. Ona se povuče u neke tišake, limane i treba dosta toga truda i volje da se ona aktivira, da počne da jede. Samim tim su i ulovi dosta mršaviji, ali potrudit ćemo se da kažemo na mišiće da ostvarimo bar neki ulov. Šta je preduslov za to? Kakva hrana i... Pa recimo, baziramo se na više mesa, kako kažemo mi ribolovci, i neke aditive tečne, znači više crvića. Tečni aditivi da je malo pokrenu, da je malo stimulišu, da ti takozvani ugrizi budu detektovani na štapu, jer zimski je period, riba je lenja, slabo uzima kilavo, samim tim su i udice manje, najloni tanji, što prouzrekuje veći procenat spadanja ribe. Što se tiče druge opreme, stolice i držača i tako dalje, ovo je neka tvoja mobilna varijanta. Tako je, pogotovo u ovom periodu kada je zima i kada se ne zna da li ćemo završiti na ovom mestu ili ne, da li ćemo se pomerati, što se desi, naravno, riba je nekad tu, nekad nije. Desi se da se nekad promeni destinacija za sat, dva, možda i pola sata. Naravno, čujemo se na kontaktu sa kolegom i rešimo tu nedoumice čas posla. E, onda se koriste ovako neke, da kažemo, više feeder ili takozvane šaranske stolice. Ja ih lično imam 3-4, pa u zavisnosti od terena i od situacije, od prevoza, od svega. I izaberem ono sa čim ću da pecam i šta ću koristiti toga dana. Pokušavam već nekih pola sata, trenutno nema udaraca. Pa da provam malo, što bi naš narod rekao, u livadi, da ispitamo teren. Malo je nepristupačno, ali vidjet ćemo kakvi će rezultati biti. Morat ćemo malo teže hranilice da težemo, pošto je dosta brža voda. Idemo da probamo. Idemo malo veću, malo. Ko? Broj veću, očanje. Evo kako je kad ne kreneš na vreme, kolega je stao, zauzeo poziciju, ali dobro, naš čovjek pustiće nas da probamo. Neka malo nek pokuša, dvoti koje kedera barem. Malo je mesta, voda je dosta brza, znači traži se neki liman, uvalica neka. To je to, nemamo mnogo izbora, šta je tu je. Kao što smo i rekli,
udica koje smo hvalili pre početka. Sensas 34.05, veličina 16. Izdržalo je ovog šakančeta bez ikakvih problema. Šaran, koji je ribolovcima doneo kakvu takvu utehu i ponovo zaplovio prehlađenom Savom, najbolji je uvod u priču zabeleženu nedaleko od Mladenovca. Njeni akteri su takođe zaljubljenici u fide ribolov, a sa obale nevelikog komercijalnog jezera za sportski ribolov nije ih mogao oterati ni uporni severac, koji je na početku proleća prizivao decembar. Nalazimo se u Mladenovcu, selo Markovac, zaseok Crkvine, na peca Ribnjak. Danas, iako nije otvorena sezona pecanja, skupili su se ribolovci da probaju, željni su malo da izađu na vodu, da probaju da li uopšte riba radi. I ovo je praktično prvi feeder kup ove godine. Od riba u jezeru je imao prvo šaran, on je najzastupljeniji negde oko 95%. Ima amur, ima tosolobik, ima smuđ, ima som i babuška. Jezero postoji praktično jedno 3-4 godine, ali tek od prošle godine je pomalo u funkciji. Pa ovde je prošle godine, pretprošle godine zapravo najveći šaran ulovljen 22 kilograma. Ali ribe ima svih veličina, negde od kilo i po pa do recimo 10 kilograma, to je najzastupljenije, a ima i onih krupnih i do 20 kilograma. Za ovaj zimski period izašao sam, evo mi je treći izlazak na vodu. Prvi put bečmen, ništa nije bilo, nisi imao nijedno trzanje. Juče sam došao iz Hajdukova, sa Sovinog salaša. Ceo dan nijedno trzanje nisam imao. Evo, došao sam na domaćem terenu, posle sat vremena imao sam ribu. Upisao sam se za početak sezone, sasvim odlično i prezadovoljan. Pecao sam i klasiku, ali više sam za metod. To je malo atraktivnije. Juriti šarana, boriti se sa njim. Mora da miksuješ non stop nešto, da probaš, da menjaš mance, da se zezaš, da pratiš šta jede, kad jede, u koje doba godine. Ukoliko bismo ocenjivali samo tri faktora na ovom takmičenju, dakle, aktivnost ribe, vremenske prilike i konkurenciju, šta mislite da će biti presudni faktor? Šta će biti najveći izazov? Pa, na prvom mestu mislim da je, da je dosta hladno sada za šarana i da je dosta letargičan, tako da treba pogoditi baš blizu njega negde gde je on lego ili gde miruje i baš blizu njega treba zabaciti da bi on, da bi probali da ga isprovociramo za da on uzme mamac. Na drugom mestu je konkurencija. Ovde ima puno ribolovaca kojima je ovo praktično domaće jezero i koji znaju male fore i fazone. I na trećem mestu je u ovom slučaju jeste mamac, zato što je na prvom mestu hladnoća, u ovom slučaju jeste mamac. Zavisi na šta je šaran naviknut ovde, na koju vrstu mamca, da li je ova aroma, ona, da li je kukuruz, da li je pop-up, da li je bojili i tako dalje. Ja sam dva štapona montirao sa metod hranilicom. Na njima mi je trn i na njemu je kukuruz i pop-up. Kukuruz sa aromom belog luka i podizač.
probat ću samo podizač, pa ću probat samo kukuruz, pa oba dva i tako dalje. Ako to ne daje rezultata, i to je na nekoj daljini tamo 40 metara, ako to ne bude davalo rezultata, u nekom periodu ću da priđem bliže, nekih 15 metara, i da probam klasičnom feeder hranilicom, direktno na udicu, pa vidjet ćemo šta će da bude. Danas loše radi riba. Izgleda zahvaljujući ovom severcu koji duva, da je malo mirnije. Bilo bi nekih ulova. Od jutros je pao jedan šaran i pre jedno 15 minuta na drugoj strani, tamo gde je tiše vreme, čovjek izgubio jednog šarana. Nadamo se do kraja takmičenja da će da bude još ulova. Pošto je ovo tek početak sezone, riba nije aktivna, temperatura vode je 4 stepena i slabo se kreće i slabo se hrani. Tata obično često putuje na takmičenja u države razne i nikad nemamo vremena zajedno da provodimo na jezeru, tako da eto, ovo je jedan od retkih momenata kada možemo zajedno da budemo na nekom od tih takmičenja. Imao sam neko očekivanje da ćemo da pobedimo danas, ali ne znam stvarno. Možda bude prilika, možda riba i krene, zato što evo, malo staje vetar, ali ipak to možda i nije moguće, zato što tako je sudbina odlučila. Da li je ovo početak nekakvih priprema za svetsko prvenstvo? Ovde malo dođemo, probamo te mamce, kako se tope, da li riba reaguje na njih. Tako da 30% posle imamo u svojoj glavi da li to pecati ili ne. To je test jezera. Tu nam je blizu. Dođemo, probamo 2 sata, 3 sata, sat. Vidimo kako reaguje riba na mamce, kako se mamci tope. I po tome se orijentišemo dalje. Od 19 promrzlih ribolovaca samo su četvorica imali ribu u čuvarci, a među njima najuspešniji su bili Dušan Bilbija, Dragan Ilić i Saša Caričić, koji je jednom ribom ulovio 2 trofeja, pehar za ukupno prvo mesto i pehar za najkrupniji ulov.